Imajući u vidu da Vučić je zadovoljan saradnjom sa mnom, da ni on sada nema ništa protiv da nastavi saradnju sa URS i sa mnom, ali da ne želi da ja nastavim rad na mestu ministra finansija, već da bi trebalo da obavljam neki drugi posao u Vladi. Ja naravno nisam želeo da o tome odlučujem bez konsultacija sa strankom. Oni su mi tada ponudili da umesto da bude ministar finansija razmotri mogućnost da preuzmem posao potpredsednika Vlade zaduženog za investicije i da samo da berem jedan od resora koji bi vodio kao potpredsednik Vlade zadužen za investicije. Takođe, Vučić je predložio da Suzana Grubješić u tom slučaju bude glavni pregovarač Srbije sa Evropskom unijom, a takođe obojica su se složili da ukoliko ja prihvatim da promenim resor i prepustim finansije Srpskoj naprednoj stranci da ih vodi, da onda i Verica Kalanović ostane ministarka za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu. Mi smo održali konsultacije i ponavljam, ja ovo nisam tražio, Dačić vas je slagao, ovo su oni meni ponudili. Dakle, to je bila ponuda koju sam dobio i od Aleksandra Vučića u prisustvu Ivice Dačića i rekli su mi konsultujte se sa strankom i molim vas dajte nam odgovor što pre. Mi smo te konsultacije održali i ja sam se vratio ponovo na razgovore sa njima, potvrdio da moja stranka prihvata da ustupimo i mesto ministra finansija koalicionim partnerima, a da ja preuzmem da vodim saobraćaj i turizam uz poziciju potpredsednika Vlade zaduženog za investicije. Da, Suzana Grubješić je prihvatila ponudu Aleksandra Vučića da bude pregovarač Srbije sa Evropskom unijom, a da Verica ostaje na mestu ministarke zadužene za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu.